ja sam Conan iz Varvarina, Evo, stvarno je sve bilo super, torta ti spala, ženo bogovski, ali bi mi stvarno morali da krenemo, evo ga 9:30, deca nam se rano dižu za školu. Filipe, sine, ajde idemo kući polako, ajde. Ne, neću kući, neću. Rekla sam ti nešto. Neću kući, a tek smo počeli da se igramo. Sad ćete da završite sa igrom i ako ne pođeš, neću da ti kupim sutra one sličice. Zorane, ajde ustani, ostavi više taj špricer. Sad će otac da ti dođe. Opet ja moram, a? Filipe, ajde izlazi! Evo, idem, mama, idem. Stefane, lepo se ponašaj, došli smo na slavu kod ljudi. Nemoj tako, sine, nemoj. Neka ga bre, dete, pusti ga, uzmi rukicom, sine, slobodno. Uzmi, tako. A kaži ti blago, dede, a koji si ti sad razred, sine? Ajde, Stefane, kaži koji si razred. Kaži dedi koji si razred. Ma zna on da kaže kući sve živo priča tako kad treba pred nekim njega malo sramota. Kaži, Stefo. Ma neka ga dete bre, pusti ga. A Stefo, sine, znaš ti da ispričaš jednu recitaciju ovde svima sad? Ajde. Stefa, Stefa. Stefa, Stefa. Stefa. Ajde, Stefo, sine, što se toliko stidiš? Ajde onu, jel ste čuli kumo? Ajde, znaš Pačić je ono, ajde, sine. Jeste čuli kumo? Verujte bez šale. Šale, Bravo, Stefo, bravo. Bravo, sine. Dođi, dada da ti da neku paru, sine, dođi.